Poštovani gledalci, još jednom vam želim dobar dan. Javljamo se uživo i svakako možete da se uključite u naš program tako što ćete okrenuti broj telefona 011-265-0485 i postaviti neko pitanje, eventualno izneti vaš stav o trenutnoj situaciji u našoj zemlji. Jeste li vi jedan od srećnika koji živi dobro ili pak sa druge strane, da kažemo, nešto sasvim suprotno? Koga biste voleli da vidite u narednim izdanjima naše emisije? Takođe, tu smo da čujemo vaše mišljenje i da ga svakako uvažimo, obzirom na to da važimo i slovimo za televiziju koja je tu da čuje glas naroda pre svega. No, evo, čitali smo danas Kurir. Ja sam, da kažem, i namerno preskočila nešto čime bismo mogli da se pozabavimo sada. Na naslovnoj strani Kurira Šešelj preti, kaže, zgaziću Lauševića i proterati ga iz Srbije. Pa da vidimo koji je razlog ove pretnje koja je upućena Žarku Lauševiću. To ćemo saznati tako što ćemo pročitati ovaj članak iz Kurira. Dakle, da vidimo o čemu se zapravo radi. Kao što smo rekli, danas se navršava, između ostalog, i to je informacija koja je itekako važna, pola veka od smrti revolucionara Che Guevare. A evo i članka o Vojislavu Šešelju. On kaže, ubicu zgaziću te i proterati iz Srbije. Sumanut napad, tako je okarakterisan ovaj napad Vojislava Šešelja. Kaže, taj Skot bi trebalo da me se plaši, ubio je dva crnogorska Srbina i tako dalje i tako dalje. Evo, da ne čitamo sve, pročitat ćete naravno čitav članak ukoliko kupite Kurir. Šešelj kaže, hoću ja malo da ga ispitam i da vidim koliko ima zuba, koliko mu nos podnosi pritisak veći od pola tone, želim da ga ulepšam malo da liči na Nikolu Barovića. Svakako, pričali smo, ako se sećate, ukoliko ste nas gledali u petak, generalno, ne samo o nasilju u porodici, već i o nasilju da ga treba sprečiti i da ga nikako ne treba popularizovati, naročito ne ljudi koji su od neke važnosti u ovoj državi, čije se mišljenje i glas poštuje. Naravno, Kurir se uvek bavi aktuelnim temama. Evo jedne lepe vesti, sigurno ste pratili da porodica Joksimović da je dobila i proširenje. Dakle, dve bliznakinje stigle su na svet i naravno mi im ovom prilikom čestitamo i bave se takođe aktuelnim temama, reality programima koji hteli ne hteli čine danas javnu scenu u Srbiji. Dakle, ukoliko pratite nacionalne frekvencije, prosto ne možete da izostavite ono što se dešava u reality show programima, ne možete da ne zapamtite neke od njihovih izjava koje često imaju veliku težinu i morate priznati i te kako utiču na omladinu i stvaranje i kreiranje neke svesti. Dajemo im kroz takve programe jedan model i primer ponašanja. Pa eto, volela bih da čujem vaše mišljenje da li su reality show programi zaista isključivo napravljeni da bi se narod zabavio, da tako kažemo, i opustio, ili mogu da nose sa sobom određenu poruku koja često, nažalost, nije pozitivna. Znate, i sami svedoci smo koliko se puta dogodilo upravo nasilje o kojem govorimo, koliko se puta dogodilo, koliko su često i deca mogla da gledaju i posmatraju nasilje na delu. Tako da, čini mi se da je ovo jedan problem o kom treba javno govoriti. 011-265-0485 je naš broj telefona na koji možete da nas dobijete i da iznesete vaše mišljenje i o ovom problemu. Naravno, Kurir se bavi takođe i kulturom, zatim nešto, kada govorimo o automobilima, to je uglavnom tema koja privlači muškarce, ja bih rekla, mada i žene danas nekako nisu imune na automobile, možda ne u istoj meri kao
muškarci, ali u svakom slučaju u Kuriru uvek možete pročitati nešto interesantno. I evo jedne sportske teme. Svakako Novaku Đokoviću se intenzivno piše i generalno o porodici Đoković ovih dana, a čuveni teniser Boba Živojinović govorio je o ishrani. Pa kaže, Nole, čuj ovo, ja se najedem pečenja i pobedim. Legenda srpskog tenisa kaže da bi ostavio značajniji trag u belom sportu, da je zdravije živeo, ali kao što vidite, mogao je neko da bude i prvak ukoliko jede pečenja, ne isključivo hranu koja ne sadrži meso. Naravno, jaka podrška, Dejan Stanković takođe govori za Kurir. Deki kaže, svim srcem je u Srbiju, on je optimista po pitanju predstojećeg meča, on veruje u našu ekipu i zna da u njoj ima dovoljno iskustava i kvaliteta za plasman, za dalji plasman. On je poručio pred meč sa Gruzijom, tako da eto, imamo nekoga na telefonskoj vezi, hvala Vladice. Dobar dan, poštovanje. Halo, dobar dan, poštovanje, ništa manje, Tupko je ovde, da pozdravim vas, vaše gledaoce, a Boga mi i uredništvo, zato što vidim ovde neke bitne promene, za koje sam ja već odavno navijao. A kakve promene mislite? Mislim na voditeljka, zato što najzad se pojavilo jedno šarmantno, obrazovno, elokventno stvorenje i puno ste šarmantniji i lepši, recimo, nego vaš prethodnik Femić, Ratko. A lep je Femić, što? Lep čovjek. A Boga mi i Neša, i debeli ne, znači vi ste za njih prva liga, tako da eto. A dobro, gospodine, razlika je u tome za početak što sam ja žensko, pa nekako i logično da sam vam lepša od Femića i od gospodine. Verite mi, ja nisam baš utvrdio razliku, mislim, između... Dobro, u stvari u pravu ste, ali kad čitate te negativne vesti, ja isključim ton, pa bar uživam da vas gledam, tako da eto... Hvala uredništvu, znači eto, pozdravljam taj potez, znači trebaju nam nova, šarmantna, mlada lica koje nam donose čak i neke crne vesti. Znači to lakše nekako progutamo u Vijenu, u Oblandu. Ja ne uvijam, ali nekako to kažem, valjda malo mekše. Ne, vi da uvijate, nego kažem, nama je lakše da progutamo kada recimo saopštite to vi, nego Ratko kad se namršti i onda počne da nam čita tu i neke negativne stvari i onda još crnje i gore. Hvala vam zaista na ovim komplimentima, ja sam se malo i postidila, ja sam jedna od retkih žena koja ne zna da odreaguje na komplimente. Jedan veliki pesnik, filozof, ne mogu da se setim kako se zove, mislim da je ruski, rekao je lepota će da spase svet, znate. I ja usto u to verujem, s tim što ja navijam i kažem da će i žene da spasu prvo Srbiju, a onda svet. Jer verujte mi, eto, šta da vam kažem, oženjan sam već dugo i tako suprotstavio sam se moje gospođi. Na kraju sam shvatio da je sve u pravu, ali ne sam to još da je priznam, znate. Jel gospođa gleda u ovom trenutku nas ili ne? Da gleda, pa ona bi mi, ona meni zabranjuje upravo to što ste malo pričitali, da gledam te reality show. Pa kažem, to je život, daj da vidimo u omladinu. I ono, međutim, kaže, nije to za tebe. Šta to znači, ja ne znam, ne znam i šta se dešava. Mada sam ja uvek bio za ljubav, znači, znate ono, 68. voditelj ljubav, a ne rat. Ne sjećam se baš te 68. igrom slučaja, jer nisam bila rođena, ali znam o čemu govorite, da. Transparente, znate, nisam, ja sam isto to bio dete onda, ali nisam razumeo šta to znači. Jasno. Ali pošto sam se posle, znači, bavio nekim sportovima koji su malo grublji, tako shvatio sam. Mnogo je lepše voditi ljubav nego voditi rat, pa makar i u ringu, recimo. Svakako. Šta mislite, gospodine, o tim reality programima? Evo, rekli ste da vi volite da gledate, a žena vam nešto ne dozvoljava. Šta vam je lepo u čitavoj priči? Pa znate šta, naš narod kaže da je u komšinom dvorištu uvijek zelenija trava. Znači, to je neki podsvesni vojarizam, znači volimo da gledamo kako se ljudi svađaju, prepiru, biju. I to je mnogo lepa stvar. Znači, naš narod kaže, pih, samo što dalje od moje kući. Šta je tu lepo da gledate kako se drugi ljudi biju? Kako da nije lepo? Pa zašto bi ljudi gledali recimo boks mečeve, ultimate fight i tako? A to je drugo. A drugo? E pa dobro, ja sam to sveo recimo na tu ravan i onda znači, znate kako, mi smo takav narod, volimo da ispiramo usta pa onda... A onda tako to gledamo, pa onda mi morališemo, ju, ja to ne bi nikada normalno. Evo, ja bi prvi ušao u reality show za te pare kao što oni pričaju da se daju. Jer verujte mi, jako teško zarađujem novac i onda po meni je to jedna baš onako laka zarada. Jedan od mojih, recimo,
pozitivnih likova je najnoviji ovaj takozvani srpski filozof, ne znam da ste čuli za njega, to je Đus. Dobro. Njega recimo volim da gledam. Nisam znala da je postao filozof umeđu vremenu, ali ako vi tako kažete, evo ja vam verujem na reč. Pa čekajte, gledajte vi njegove intervjue. On u jednoj rečenici objasni sve, recimo razlika između došljaka i starosedelaca u Beogradu. On kaže, ja sam asfalt, a ti si praziluk. Znači, objasnio je čovjek u jednoj rečenici ko je došljaka, ko je starosedelac. Znači, po meni je to filozof. Znači, a mi objašnjavamo te građani prvo, te prva Srbija, te treća, te druga. Prosto, ti si praziluk, ja sam asfalt i kraj priče. Rekli ste mi, dobro vas slušam, i rekli ste da jako teško zarađujete novac. Po meni nepristojno pitati ljude čime se bave. Ja sam privatnik, samostalni, to je sve na mišiće, verujte. Suprostavljen sam svima. Od kupaca, mafije, inspekcije, države, znači svi su protiv mene. Znači nema niko da te pomogne, pa bar da te potapše po ramenu. A ja se pošteno bavite tim poslom? Mislim, pa verujte koliko u granicama zakona. Ako mi vi navedete nekog poštenog čovjeka koga znate, onda ću ja da kažem da sam i ja pošten. Dobro, verovatno ne znamo iste ljude, ali ja bih imala da vam navedem poštene. Molim vas, samo te pozitivne primjere. Znate, jer kod nas kažu postoje poštene sudije, policajci, lekari, advokati. Ja tu verujem, u to samo sigurno. Ja ih ne znam. Tako da, eto, možda, eto, vidite, ne živim u istom možda gradu i tako, ali ja verujem da postoji, ali ja ih ne znam. Tako da, jer lepo živite vi danas u državi Srbiji? Nikad bolje, verujte. Nikad bolje? Rođen sam ono davno komunističko doba. Mada ljudi se vraćaju na te, kogod je propao i pukao, on kaže, eh, da su mi one godine ova pamet, kao nešto bi promenio. Međutim, ne pamtim kad se bolje živilo nego sada. Jer zaista ovde vlada totalna demokratija i sloboda. Znači, kao pod broj jedan možete odete iz zemlje kad god hoćete. Znači, dobro. To je pod broj jedan. Znači, ako vam se ne dopada ovde, idi, agode ti srcu drago. Pod broj dva, znači, ovde samo treba ideje, imati malo hrabrosti i uleteti u posao. Znači, niko vam ne brani da se bavite normalno u okviru zakona, bilo kakvim preduzetništvom, biznisom, poslom i tako dalje. Dobro, ali ako neko radi i ima 25.000 dinara platu, pa kako će onda započne bilo kakav biznis? Možda ima dobru ideju, možda ima sve ostalo. Potrebno je složiti... Malo su to možda grube reči, ali vi verujete meni da sam ja recimo radio za 3 marki mesečno. Dobro. Jeste bili srećni i tada? Pa bio sam glup, znači kada je bila ona inflacija, ne znam da li vi to pamtite, znači 3 marke je bila prosječna plata, ja sam imao 2 marke i ja sam išao na posao. I sad se razmišljam svoje distance da li sam bio normalan. Znači to je tako. Pa šta mislite? Pa nisam bio, jer moji su drugari, prijatelji me nagovarali, ajmo čoveče preko, ajmo biznis, ajmo nešto. Ne, ne, imam topli obrok, markicu i ide mi staž. Moj pokojni otac me je tako vaspitao i normalno. Ko nije u trendu sa vremenom, taj pati i umire glup. Znate, to je danas najveća tragedija. Ne samo što je čovjek glup, nego kad umreš glup, to je najveća tragedija. Znači, ja sam pokušao i čini mi se da sam se osvestio od onih vremena. Ali ljudi će da nam se javljaju, pa u što smo dobro živjeli pre 40 godina. Jeste, ja to stalno čujem, to mi svi pričaju. Pa normalna stvar. I sad ću vam reći, znači, to je u ljudskoj prirodi, pošto sam ja zakačio malo i zatvora, malo i vojske u svoje vreme. I sad, poslije 40 godina, kad sretnem neke drugare, oni mi kažu, je se sjećaš kako smo uživali u zatvoru? Ja kažem, pa kako se ne bi sjećao? Jedino se ne sjećam što smo precrtavali one dane u kalendaru, majkom, da što priziđemo, kad nam je tako bilo dobro. U zatvoru ste bili? Koliko dugo ste bili u zatvoru? Joj, sad vam kažem, to je jedno ružno, neprijatno iskustvo, 7 meseci sam. 7 meseci. Ali davne, 77. u toj Titovoj slobodnoj državi, to mi je traumatično, ne mogu ni da vam pričam kako sam se proveo. Da. Pa nećemo onda da vam kvarimo raspoloženje danas. Javili ste mi se raspoloženi, neka tako i ostane. Da napomenem da onda nije bilo ljubavnih soba kao sada. Aha, dobro. To je bila greška. I mogle su te vaspitne palice da se upotrebljavaju vrlo često. Nećemo dalje. Nećemo dalje. Dakle, hoću da vam kažem, ovo je divno doba za vas mlade i za moju decu koji se žale da im ništa nije kako treba. Ali ja vam kažem da je ovo divno doba i srećan sam što je došla demokratija, sloboda i što može svako da radi normalno u okviru zakona ono što mu padne na pamet. Dobro, vaše mišljenje cenimo, uvažavamo naravno. Hvala vam mnogo što ste se javili. Hvala i vama, uživaću u vašem programu i u vašim gostima. Voleo bih da dovedete, znači, samo neke mlade ljude, evo kao što je bio prethodnik,
ljudi koji gledaju malo u budućnost, a o prošlosti znam sve koji sam prošao, tako da nema ko šta da mi objašnjava šta je osma sednica, šta je drug Tito rekao Jovanki i tako dalje. I evo da vam samo kažem, na današnji dan je ubijen naš kralj, viteški kralj Aleksandar, recimo to niko ne pominje, ali mi pominje Che Guevaru. Sad ja ne znam kome carstvo da se privolim kao i uvek, pa sad vi razmislite o tome. Sad ćete vidjeti ko je moj gost u narednim minutima, pa ćete shvatiti da se ne pominje samo Che Guevara. Mislim da će vam se dopasti. Ostanite uz nas. Još jednom uživam u vašem programu, prijatno. Jako mi je drago da to čujem, naravno. Poštovani gledalci, pre nego što mi se pridruži moj drugi gost za danas, pogledat ćemo jedan prilog. Naime, ubrzano modernizacijom uprava carine pojačava borbu protiv brojnih i opasnih krijumčara. Zahvaljujući najsavremenijoj opremi za kontrolu robe mobilnim kamionima, skenerima poslednje generacije, carinski službenici su sve efikasniji u otkrivanju krijumčarenja. Uz pomoć ove napredne i precizne tehnologije, sadržaj svakog tovara vidi se kao na dlanu. Ovo je jedan od 11 najsavremenijih skenera čiji zraci prodiru i kroz 30 cm debeo čelik i za svega 14 sekundi ovaj aparat skenira unutrašnjost kamionske prikolice. Gledamo prilog pa nastavljamo dalje. Otkako su balkanski krijumčari saznali da srpska carina koristi mobilne skenere sa X zracima za kontrolu tereta, odlučili su da zaobilaze balkansku rutu kroz Srbiju i prebace se na alternativne puteve u susednim zemljama. Prednost skenera u odnosu na drugi način kontrole je brzina. Skeniranje traje oko 20 sekundi sam moment taj skeniranja, a nakon toga 2-3 minuta traje kontrola slike i nakon toga se ili roba pušta u slobodan promet ili se odvaja za detaljnu fizičku kontrolu, dok bi fizička kontrola, detaljan fizički pregled kamiona trajao nekoliko sati minimum. Skener omogućava kompletan pregled velikih kamiona za nekoliko minuta i u stanju je da otkrije svu robu upakovanu mimo deklaracije, čak i živa stvorenja. Imamo primjer pokušaja krijumčarenja ljudi preko državne granice. Tu su siluete ljudi koje se vide u tovarnom prostoru kamiona. Oni su sakriveni na teretu, na robi koja se prevozila u tom kamionu. Zahvaljujući skenerima, na prelazu Batrovci 1. oktobra snimljeno je i otkriveno 4 afganistanske ilegalca koji su bili zašrafljeni u nemačkom kamionu koji je prevozio kamen. Složeni jedan do drugog u neprirodnom položaju i bez dovoljno vazduha, putovali su 300 km do Batrovaca. Zraci skenera su ih snimili i carinici su mogli jasno da ih vide. X-ray zrak prolazi kroz čelik debljine preko 30 cm. Uređaj može da radi u dva moda, u aktivnom i u pasivnom modu. U aktivnom modu se vrši kontrola putničkih vozila i teretnih motornih vozila, dok se kontrola teretnih vozila sa prikolicom vrši u pasivnom modu. Prepreke i pregrade za ove skenere ne postoje, pa je svako skrivanje sadržaja unapred osuđeno na neuspeh. Ovi snimci nevidljivih ljudi i tovara koristit će se u istrazi i sudskim procesima protiv krijumčara, ali i kao dokumentacija za carinsku arhivu o švercerima. Kako je rečeno, Uprava carine želi da ubrzano modernizacijom pojačava borbu protiv krijumčara. Makedonija i Rumunija imaju 4 ovakva skenera, Hrvatska 3, a Srbija ih ima 10. Samo slovenski sa Milošem Stojkovićem, uživo ponedeljkom u 21 čas. Kuda ide Srbija? Saznajte ekskluzivno u emisiji Samo slovenski. Ostanite uz našu televiziju. Videli ste promo Samo slovenski, večeras Miloš Stojković za vas sa interesantnim gostima od 21. Možete se uključiti, postavljati pitanja na broj telefona 011-265-0485, a to je broj telefona na koji možete postavljati i neko pitanje mom narednom gostu. Pitanje je gospodin Žika Gojković, kojeg sam najavila na početku emisije ispred pokreta obnove Kraljevine Srbije. Dobar dan pre svega i dobrodošli. Dobar dan i bolje vas našao. Kako ste danas? Pa dobro.
Dobro, drago mi je da to čujem. Evo, gledalac koji se malo čas javio, prokomentarisao je to da naše novine pišu da je danas pola veka od smrti Che Guevare, ali evo, pomenuo je takođe da je na današnji dan ubijen kralj Aleksandar 1934. godine, je li tako? Pa jeste, nažalost, gotovo u svim medijima, evo sada nije bilo ovoga venčanja, Prinčevskog za vikend, gotovo da nemate medija koji gde možete da pročitate bilo šta o kraljevini Srbiji, pa čak i o nekim najbanalnijim stvarima, a da ne govorim o tome kako se živelo i koja je stvarna istorija našeg naroda. Jako malo ljudi, ja danas kad sam prelistao, da kažem, štampu, video sam da gotovo ta informacija da je prošla onako kao da se nije ni desila. Nažalost, to je bio najtužniji dan u istoriji srpskog naroda, jedan od najtužnijih dana, jer je ubijen kralj Aleksandar, jedan od najpoštovanijih ljudi tada, ne samo u Srbiji, nego i u svetu, kada je Srbija bila izuzetno cenjena, kada je imala najjače saveznike, kada su uz nju stajali sve one zemlje koje su, nažalost, 99. bombardovale. Tačno vidite razliku koliko je Srbija bila poštovana kada je bila kraljevina i pod kraljem Petrom i pod kraljem Aleksandrom, a kakvu situaciju smo imali, nažalost, u našoj ne tako dalekoj prošlosti. Pogotovo u onom delu prošlosti od 45. godine, ali nadam se da ćemo imati prilike da o tome i razgovaramo. Dobra i velika razlika između toga koliko smo poštovani bili tada i koliko smo poštovani sada. Naravno. Da, imamo nekog na telefonskoj vezi. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan, da li se čujemo? Pokušat ću još jednom, treća sreća. Dobar dan, da li imamo nekoga na telefonskoj vezi? Nemamo, jel nemamo? Nemamo, dobro. Budite strpljivi, samo nekako znate i sami da je uvek važno da ispoštujete sagovornika i da ne možemo, tačnije možemo, ali to ne bi bilo nekako pristojno da prekidamo bilo koga u pola rečenice. Ja bih da se vratimo na temu kralja. Imamo nekog, ajde. Evo, sada sam sama sebe prekinula u pola rečanice, ali to je nekako i dozvoljeno. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan. Poštovanje, ko je sa nama? Ja sam jedan penzioner, prosvetni radnik, koji je ceo život radio, 40 godina, i mogu da vam kažem, u neko što ja zovem Titino vreme, bila je organizovana prosveta, za razliku od današnje, koja je vrlo haotična. Otkrili smo rupu na Saksiji, mi dualno obrazovanje imali smo još pre 40 godina, ajde tako da kažem. Platu sam 70. godine imala 700 maraka, što bi bilo danas 700 evra, a današnji prosvetni radnici imaju 400 u vrh glave. Da, u najboljem slučaju, koliko imate fond časova, je li tako? E sad, želela sam samo nešto da vam kažem. Prvo, jezik koji koristimo. Da li bi mogli da izbacimo reč puno hvala? Može bude puna korpa jaja, a može bude samo mnogo hvala. Ili par reči, može da bude par rukavica, a u nekoliko reči. Samo da ispravimo malo jezik, to je. A još nešto sam htjela da vam pročitam. Kažite. Čitam trenutno knjigu Sofijin svet i evo što je Aristotel rekao za državu, samo kratko, što je rekao za demokratiju? Demokratija može vrlo lako da se razvije u vlast ološa. Prema tome, to je ono što smo mi došli i doživjeli, da je u vlasti našoj došlo do toga da vlada jedna nekultura, jedno neobrazovanje, a pogotovo u realiti koji treba da zaglupi narod i da nas odvede mnogo daleko, daleko u neznanje i neobrazovanje. Eto toliko. Hvala vam što ste se javili i iznali svoj stav i mišljenje. Da ne kažem hvala puno, nego hvala mnogo. Da. Evo da nastavimo priču o kralju Aleksandru. Ja bih da se malo podsjetimo za sve one koji su možda zaboravili taj istorijski trenutak. Šta se tačno dogodilo? Hoćemo li da im malo onako osvežimo pamćenje? Ako mi dozvolite, samo jedan mali, da se vratim na ovo što je gospođa rekla. Kažite. Vrlo kratko ću komentarisati. Svi se oni sećaju tako tih, ne svi naravno, ali mnogi lepi kao Titovih vremena. Ali gospođa ne zna ili ne želi da zna da od tih 700 maraka, koliko je rekla, ili 700 evra, nisam je baš najbolje razumeo koliko je imala platu,
da je bar polovina te plate bila zadužena, da su za te plate koje su dobile, da su bila zaduženja i njena deca i njeni danas unuci, vjerovatno, i svi mi koji smo ovdje. To su bili takvi dugovi koje je Tito uzimao, koje nijedna zemlja nije uzimala sa takvom vrstom kamate. I ovoliki javni dug nije napravljen čak ni zbog jednog Slobodan Miloševića i ovih ratova, koji je najveću nesreću donao ovom narodu, već upravo zbog tog komunističkog nasljeđa koje smo živjeli od 45. godine na ovamo. Čak i ovaj drugi deo je dosta, vidi se da se radi o obrazovanoj i pametnoj ženi, ali vrlo kontradiktornim stvari je iznala. Vidi se čak i po ovome što je na kraju rekla kako živimo jedan reality. Pa taj reality, nažalost, živimo još od 45. godine, gde su pobijeni svi umni i najpametniji ljudi u Srbiji, svi oni koji su drugačije mislili. Svi su ili proterani. Samo posle 45. godine, u narednih nekoliko mjeseci, pobijeno oko 100.000 ljudi na raznim stratištima. Svi su to bili Srbi koji su drugačije mislili, koji su bili doktori nauka, pravnici, profesori, koji su bili najobrazovaniji naši ljudi. I naravno, kada u jednom momentu pobijete toliko ljudi, mislećih ljudi, i zavedete takav režim straha, koji, nažalost, traje još i dan danas, jer to je to u stvari komunističko nasljeđe koje još uvijek živimo i sistem vrednosti koje imamo. Nije ni čudo što imamo ovakve realitije i nije ni čudo, nažalost, što i toliko ljudi i mladih i gleda. Dobro, možda ovo nije baš najtransparentniji način za, da kažemo, uništavanje nekih učenih ljudi i omladine, jel tako? Nije baš toliko... Ali vrlo sistemski rađeno. Vrlo sistemski, da. Tu se slažem u potpunosti sa vama. Tako da, žena je o tome govorila obzirom na to da smo pričali o reality programima dok još vi niste stigli, tako da se ona samo nadovezala, ali složit ćete se sa njom da plata od 400 evra nekog koji je završio studije, nekog ko obrazuje našu decu, nije nimalo dovoljna za jedan normalan život u Srbiji. Moja supruga je prosvetni radnik i doktor je nauka, predaje na fakultetu, plata je 59.000 dinara. Jako dobro znam koliko je truda uložila da bi završila i da bi se obrazovala i pored svih problema koje je imala, ali također i roditelji su mi zdravstveni radnici i znam koliko su poniženi i sa svojom platom i penzijom, ali mi moramo shvatiti da smo toliko grešaka u prošlosti napravili da je i ovo čudo što imamo danas. Da je Srbija... Pa da li možemo time da se tešimo? Ne, najmanje ne treba se tešimo. Ni najmanje da se tešimo, naprotiv. Mislim da možemo mnogo više da uradimo, ali Srbija je prošla kroz tako loš period od početka više stranačija, pogotovo za vreme Slobodana Miloševića, gde smo upadali iz rata u rat, gubili ratove, trošili novac, hiljade i hiljade, desetine hiljada izbeglica, ljudi koji su izgubili svoje domove. Znate, sve to košta, naravno. I Srbija je to platila preveliku cenu i prosto je neverovatno, čak je i neverovatna činjenica da mi danas nismo zemlja koja je bankrotirala. Mislim da smo jedno vreme bili na ivici svega toga. Ja sam, nadam se da ipak ima toliko pameti u ovoj zemlji da smo izbegli takvu situaciju i da će u budući ipak biti bolje. Gospodine Gojkoviću, neko nam se javio, možemo li da ispoštujemo gledalce? Naravno. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan. Ko je sa nama? Ja sam Slobodan Stefanović. Poštovanje. Novinar, inače pre novinarstva bio sam u prosveti i mislim da sam pozvan da mogu nešto da kažem iz vremena prosvete iz prethodnog perioda, socijalističkog perioda i sadašnjeg perioda. Dobro. Celog tog mog prosvetnog rada sam nastojao i predlagao da se naprave škole koje će deca da vole. Mislim da se slažete sa mnom da deca nikada od 45. do danas tu školu nisu doživljavale kao nešto pozitivno, nego kao da idu na kuluk neki. Što se gospodina tiče i njegovog pogleda na Titovo vreme i dug, hoću da kažem da je SFRJ pred raspad imala dug od 22 milijarde dolara, a današnji dug samo Srbije je mnogo, mnogo puta veći i to u evrima. Je li tako? Dobro. A svi prethodni ti krediti bili su redovno vraćani i bili su napadani. Zašto mi dajemo bager za banane i tako dalje i tako dalje. Ali servisiranje svih tih kredita je bilo uredno i na vreme. Hvala vam najlepše, prijatno. Hvala vama, hvala što nas gledate.
Hoćemo li da prokomentarišemo? To ne, delimično bi se i složio, u stvari, to je tačno. Ali sam i objasnio koji je drugi razlog zašto se država toliko zadužila u periodu, ajde da kažem, posle Tita. Jer stvarno je neverovatno da zemlja ne propadne posle tolikih ratova, nesreća i toliko pogrešnih politika koje smo imali prilike da vidimo do sada. Nećemo pričati o prosveti, iako je, se to nekako, iako je to tema koja nam je igrom slučaja nametnuta. Eto, dva prosvetara su se javila i svakako veliki pozdrav za njih, ali pričamo o glamuroznom venčanju princeze Danice i princa Filipa koji su očarali svet, evo kako piše, kako piše Kurir, i da na neki način objasnimo svima onima koji možda eto, nemaju baš najbolji način da se informišu o kraljevskoj porodici. Sami ste rekli koliko se malo o tome piše i koliko u medijima nema dovoljno informacija upravo o takvim nekim stvarima, iako bi možda valjalo. Koliko je ovo važno za našu državu? Ne mislim sam čin venčanja? Pa sam čin venčanja, pretpostavljam da je i tekako važno, da čim se dvoje ljudi koji se vole spajaju i verujemo da će imati i potomke i tako dalje. Ali ovdje je zaista bio veliki broj uglednih ljudi. O ovome se govorilo. Srbija je ipak na neki način došla u centar interesovanja. Jeste. Ovo je posle 95 godina prvi put da smo imali prilike da vidimo kraljevo, to je princesko venčanje. Naravno da je bilo glamorozno, prelepo, ali opet u nekim granicama skromnosti. Nije to bilo bacanje zlatnika sa strane kao što imamo prilike da vidimo kada su u pitanju neke kraljevske porodice, naravno iz bogatijih zemalja, ali smatram da je ovo bilo kada u okvirima nekog skromnog i normalnog ponašanja kada je u pitanju Srbija, kao što jeste naša kraljevska porodica koja se tu uvijek tako predstavlja. Rekli ste kuda je Srbija tada bila, da je pre neki dan bila gotovo centar sveta. Sama činjenica da je gotovo 90, mislim da je 90 televizijskih ekipa stanica prenosilo, to jest bilo prisutno za vreme samog čina venčanja, govori o tome koliko je to pobudilo pažnje ne samo kod nas, nego i u celome svetu. Pa sad zamislite sam čin krunisanja prestolonaslednika kralja, koliko bi tek to privuklo pažnje. Zamislite samo taj dan krunisanja u Beogradu, kako bi ta slika odjeknula u svet posle svih onih slika koje smo slali, onih nesrećnih ratova, mržnje, borbe i svega, koliko bi ova slika bar u jednom momentu, u jednom danu promenila sliku Srbije i koji bi sve ljudi bili tu prisutni. To bi bila idealna prilika. Idealna... Šta bi bilo posle? Ne. Pa vidite, naravno, to ne može da promeni sve. Ali ne može kraljevska porodica da promeni sistem vrednosti, niti može da promeni ono što je narod do sada radio i kako se ponašao. Dobro. Ali to je idealna prilika za početak promene jednog sistema vrednosti. Da li zaista verujete da Srbija jednog dana može biti monarhija? Da, naravno. Pa zašto ne bi mogla? Mi imamo prestolonaslednika koji, to jest kraljevsku porodicu koja potiče, koja je u krvnom i u kumovskim vezama sa najpoznatijim kraljevskim porodicama u svetu. Znači, oni su potomci s jedne strane Vindzora, sa druge strane Romanova. Vidjeli ste sami ko je sve tu bio prisutan. To su sve najbogatije zemlje u Evropi i svetu. Pa zar postoji bolja prečica do Evropske unije i do boljeg života nego na ovakav način? Pritom, imajući, kada bismo imali kralja, izbjegli smo uvek pitanje nekoga dvovlašća i sukoba političkih partija. Ali imate čovjeka koji ne pripada ni jednoj političkoj partiji, a toliko teških tema od Kosova, ekonomske situacije, raznih drugih problema kroz koje država Srbija jako teško prolazi i ne može da se promeni isključivo zato što je bazirana na političkim interesima partija. Imate, svako gleda da iskoristi ono što se dešava, ne znam, aktualnu političku situaciju da bi prikupio političke poene. To je vrlo čest slučaj danas na političkoj sceni. Naravno. I onda kad imate čovjeka koji stane između svega toga i kaže sada idemo ovako, napravit ćemo jedan nacionalni plan od kojeg niko neće odstupati. Nijedna politička partija, vi ga napravite, ja ću se truditi da budem uz vas, da to sprovodimo svi zajedno. E, tu pokazuje se onda jedinstvo države i snaga države. Upravo je to ono što nismo imali svih ovih godina. Razjedinjeni, posvađani, sukobljeni, svako gleda samo da pokupi neki politički poen, da dograbi jedan kolač vlasti. Mislim da je to taj sistem vrednosti koji je toliko rigidan i koji nisu promenila ni jedna politička partija, niti jedan politički lider, jer je preživeo sve njih. I verujem da upravo promjena državnog uređenja bi, ako ništa dugo, bar načela taj jedan loš i rigidan sistem vrednosti koji, nažalost, još i danas živimo i koji je u stvari samo proizvod komunističkog nasljeđa koji toliko dugo živimo, evo, 72 godine.
Moje pitanje je koliko vremena treba da prođe da bi se možda osetio neki boljitak i da bi Srbija i svi oni koji žive u njoj prihvatili taj način funkcionisanja, da tako kažem, ali pre toga imamo nekoga na telefonskoj vezi. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan. Poštovanje. Ja gledam vašu televiziju od kad postojite, ali mislim da ću da prestanem da gledam, jer vi ne smete da pozovete ni jednog pametnog čoveka kao što je Saša Janković, kao što je opozicija. Vi samo zovete naprednjake i koji su protiv nas, naroda, greška, običnoga. Greška, moram da vas prekinem, nije tačno. Tačno je. Nije tačno, evo, da li ste pogledali... Kad ste pozvali Sašu Jankovića? Sašu Jankovića. Da. Saša Janković nije bio na našoj televiziji, pa ali su svakako bili... Pa nije bio, ali je bio, recimo, evo, Zoran Živković. Ne znam da li ste gledali tu emisiju sa Zoran gospodinom. Zoran Živković je, bude tu i tamo, ali ima i pametnije od Zorana Živkovića, ali vi ne smete da pozovete. Gospođa, mi smemo sve da pozovemo i svi su dobro došli na našu televiziju. Sada ne je pitanje... Ne znam, sve ste postali gori i gori, ja vas uporno gledam. Ali stvarno ovako nešto kao danas... Evo, jeste li gledali emisiju kada je bio Dragan Šutanovac, recimo? Nisam... Pa ne pratite nas onda dovoljno... A kad je to bilo? To je bilo nedavno, on je bio dva puta naš gost. To je bilo pre Isusa Hrista i bio. Jel ne možete pozovete Borka Stefanovića, jednog pametnog mladog čoveka? Pozvat ćemo Borka Stefanovića. A vi ćete da mi obećate da ćete zvati sutra... Ja vidim da vi zovete samo neke koji su za Vučića. Pa ne bih se uopšte složila sa vama, gospođo. Pa ja gospođo. Bih se složila, jer ja nisam glupa, ja pratim i čitam i pratim. Da, evo ovako, javit ćete mi se sutra ili preko sutra, također bit ću ovde na isto mesto, isto vreme, ja ću kontaktirati gospodina Stefanovića i reći ću vam odgovor da li želi da dođe ili ne. Ali svakako vrata su mu itekako otvorena i svima iz opozicije. Jer ovo danas što ste doveli ljude, to je da se ne gleda i ne sluša. Ali nas ipak gledate i mnogo mi je drago zbog toga. Hvala što ste se javili. Da, poštovani gospodine Gojkoviću, da nastavimo tamo gde smo stali. Sećate se mog pitanja. Ako možete ponoviti, jako je bilo inspirativno ovo što sam čuo od gospođe. Hoćete li da se nadovežete ili... Pa vidite, neko je za Jankovića. Jeste li vi opozicija? Neko je za Jankovića, odmah ću vam odgovoriti. Neko je za Jankovića, neko je za Vučića, neko ima svoje lidere. Mi nemamo nikakav kult ličnosti. Mi smo potpuno drugačija politička organizacija koja kult gradi oko kulta monarhije. Čak ni prestolonaslednik za kojeg se zalažemo da bude krunisan nije predmet naše kulta ličnosti. Znači, naš kult je monarhija, oko toga smo se okupili i za to se borimo svim srcem. I zato se izdvajamo od svih raznih, Borka Stefanovića koji je, ne znam, lutao sa jedne na drugu stranu, Šutanovca, Jankovića koji je bio jedan JUL, pa sad začetnik demokratije, i naravno Srpske napredne stranke, iako smo mi kao i oni desno orijentisani. Tako da ne bih želeo da spadam ni jednu drugu kategoriju, nego osim one koje pripadam i za koju sam se sam opredelio. Tako da ne bih više komentarisao. Što se tiče vaših gostiju, koliko sam ja uspio shvatim da ga pogledam, vidim da pozivate i svih sfera društva, da se različiti ljudi koji različito misle i mislim da je to više nego dobro. Naravno, to smo da čujemo i tekako različita mišljenja. Imamo još nekog na telefonskoj vezi. Dobar dan, poštovanje. Halo, dobar dan. Dobar dan. Dobar dan, ja se redovno javljam. Kako se zovete? I redovno vas slušam. Ja sam poznata vašoj režiji i svima iz Beograda zovem. Dobro. Nisam ni u jednoj partiji. Želela bi da ova naša Srbija napreduje u slozi. Gospođa koja je se javila, mislim da ne prati redovno. Jeste gledali vi kada je bio Šutanovac? Ja pratim zato što mogu da se javim i da kažem svoje mišljenje. Neki dan je bio gospodin Velja i Živković. Jest. Znači, oni su opozicija i ja verujem i da pozicija bi došla kad ih pozovete. Jer bili su svakako. Zaista trebalo bi se dogovoriti, ne treba biti ličan, jer ako nosimo mržnju u sebi, sve nam može biti, verujte, gore. Gospodine,
dobro došli na našu televiziju, jer niko Hvala. Dovedite, meni je to ružna reč, nego pozovite. Da, eto, kao što rekao, pozvaćemo. Tako, ja vas lepo sve pozdravljam. I mi vas. Želim mir ovoj zemlji. I mi vas. Kako je ovo bila jedna lepa poruka, složit ćete se, jel da? Posle ovakvih pomirljivih reči, odmah sam se setio pitanja koje ste mi postavili. Stvarno? Koliko je vremena potrebno da Srbija prihvati taj model Jeste. Funkcionisanja? To je bilo pitanje, evo ja sam se setila. Jeste, koliko bi trebalo vremena da se Srbija priseti tog modela funkcionisanja koji je nekada funkcionisao jako dobro. Evo, danas smo imali prilike da čujemo koliko je plata bila za vreme Titovog režima, a recimo, niko neće da kaže kakav je teror bio za vreme Titovog režima i koliko su bili isključivosti prema ljudima koji su drugačije mislili. I to je trajalo i trajalo i trajalo od tih ubistava kojima sam govorio do Golog otoka i dalje. I dan danas postoji još strah od svega toga. Zato i postoji nedovoljna obrazovanost i edukacija ljudi i zato nije ni čudo da tek 30% ljudi je za monarhiju. Ja sam ubeđen da kako bude se otvarala javna rasprava, to je jedan od naših najvažnijih zadataka, da razgovaramo sa ljudima, da upućujemo na to kako se nekad živjelo, ko su bili naši saveznici, da je to jedna od ključnih stvari, da povratimo naša savezništva. Pa čak i do nekih, hajde kažem, najbanalnijih stvari koje me sad postakla gospođa kada je rekla kolika je plata bila, da je za vreme Kraljevine Srbije švajcarski franak imao istu vrednost kao i naš dinar. Da su pruge bile brže nego što su danas, da je bilo izgrađeno mnogo više pruge, pošto se mi volimo, često se busamo, pa kažemo upravo sada da je za vreme posle rata izgrađeno toliko i toliko pruge i puteva. Za vreme Kraljevine Srbije je bilo daleko više i daleko funkcionalnije i daleko, ja ne kažem da je bilo idealno vreme, nikada nije idealno. To su bila teška vremena, rat iz jednog drugog rata se išlo, ali se videlo jedinstvo srpskog naroda. Možda je i jedini moment kada smo bili jedinstveni je za vreme perioda prvog i posle prvog svjetskog rata. Tu smo pokazali našu snagu, naše dostojanstvo i to nam se i vratilo kroz poštovanje svih onih zemalja koje su bile naše saveznice. Nažalost, ljudi govore ono čega se sećaju, zar ne? Ili ono što žele da se sete. Pa dobro, ali svakako svedoci Titovog vremena nam se javljaju i govore neke svoje utiske i možda kada se uporedi s ovim vremenom danas, pa mnogi se sada sećaju Slobodana Miloševića pa kažu, e pa Slobino vreme se živelo tako i tako, no. Sa puškama na leđima, jest. Nedelja, izborna skupština. Jest. U nedelju imamo, mi smo se organizovali pre 4 meseca, to je jedna grupa ljudi od 40 nas koja je želela da nastavi jednim drugim putem, da se vrati na put ideologije u ovo vreme, da kažem, bez idejnosti i bez ideologije koja je prisutna na političkoj sceni Srbije. Jednostavno vlada jedan interes koji gotovo sve političke faktore vezuje na današnjoj političkoj sceni i bez kapitala i interesa, krupnog kapitala, gotovo da je nemoguće baviti se politikom. Mi želimo da pokažemo da je moguće. Da ako imate ideologiju za koju verujete, koju srcu nosite, koju ste slušali od vaših očeva, dedova, za koju se zalažete svim svojim bićem, da možete da se suprotstavite i krupnom kapitalu i drugim interesima i da možete na političkoj sceni da ostavite svoj trag. Mi nemamo koga da izdamo, niti imamo šta drugo da ponudimo osim nas, naših biografija, ljudi koji su ovdje. Jer imate dobre kadrove, eto. Pa mogu da kažem da će mnogi biti poprilično iznenađeni kada budu vidjeli izbornu skupštinu, pa ne samo izbornu skupštinu, čak i evo recimo u četvrtak kada je najavljena konferencija za štampu u medija centru gde ćemo predstaviti neke ljude koji će biti vodeći ljudi pokreta obnove Kraljevine Srbije u Beogradu. Pa mogu evo i sada da kažem neformalno da najavim, jedna od njih će biti Olgica Batić, izuzetna žena, obrazovana, pametna, iz dobre porodice. Biće mi čast da sarađujemo, koja je pokazala se kao izuzetno kvalitetan kadar i u politici, ali i u struci u kojoj radi. I sama činjenica što je žena pokazuje i naše opredeljenje da šansu dajemo podjednako kako muškarcima, tako i ženama kod nas. Možemo da se delimo samo na to da li je neko kvalitetan ili nije. Smatram da bit će oni koji će reći da je ipak to prevelik zalogaj možda za ženu u Beogradu, ali ja smatram potpuno drugačije i mislim da je pravo osveženje i da će biti poprilično iznenađenje na sljedećim beogradskim izborima.
A vidjet ćemo šta će se dogoditi, ali u svakom slučaju kada govorimo o monarhistički uređenim zemljama, evo ja sam negdje nešto istraživala pa bih u prilog vašoj priči rekla da je recimo Norveška treća najbogatija zemlja na svetu. Monako dom mnogih planetarnih bogataša, da tako kažemo, i glamura. Danci se smatraju najsrećnijim građanima na svetu. U Belgiji čak 10 miliona turista dođe u glavni grad i oni u prosjeku žive 84 godine. Sada možda na neki način govorimo o tome koliko su ove zemlje uređenije zapravo i koliko se lepše žive. To su neki statistički podaci koji su tačni. Jeste. Da dobiješ i Kanadu gde je... Naravno, ja sam samo izdvojila. Vrlo teško dobiti i pre kada smo vize morali dobiti onda za život. I kada dobijete kanadsku vizu, odmah ste lakše dobijali sve druge vize. Mm-hmm. Kanada inače, godinama jedan od zemalja i gradovi Kanade koji su najpogodniji, najlepši za život. Jeste, to su sve zemlje koje su kraljevine. Nisu one bogate samo zato što su kraljevine, da budemo iskreni. Ali su to zemlje koje poštuju svoju tradiciju, koje su od početka napravili jedan sistem vrednosti, trasirali jedan put kako se živi, put jedan poštovanja, tačno se zna ko je za šta zadužen. I monarh je samo onaj koji, mnogi misle da sada monarhija će biti to, da će to biti neki apsolutizam, da će doći neki kralj koji je nekom dao po krvnoj liniji da vlada i sad će onda zavede teror. Mi se zalažemo za parlamentarnu monarhiju gde kralj neće imati nikakvu izvršnu vlast. Čak će imati manju vlast nego što ima sadašnji predsednik. Ali će se znati ko je domaćin u kući. Imaćete narodnu vladu koja će biti izabrana od onih ljudi koji su izabrani na izborima, kojima su građani dali vlast. I tu nema nikakvih problema, ali je potrebna osoba koja će biti van svih političkih tokova u smislu da neće biti opredeljena ni za ove ni za one. I to je ključ našeg pomirenja, ključ povratka, ključ nacionalnog pomirenja koje toliko godina već želimo. Ja znam da kad mi kažemo da se zalažemo za monarhiju, neko će reći, pa vi ste opet isključivi za podjele. Ne. Naprotiv, mi se zalažemo za to sa željom da ljudi znaju kako se nekada živelo i da pozivamo upravo na to nacionalno jedinstvo koje smo imali za vreme monarhije. Nema problema. Ja znam da mi sad ne možemo sve osuditi one koji su poubijali ljude, koji su drugačije mislili, one koji su se uselili u tuđe stanove, oni koji imaju oteta sva imovina. Niti želimo ponovo da ih razapinjamo na krst. Ali mora da se zna da se to desilo, mora da se rehabilituju ljudi kojima je to urađeno, mora da im se vrati pravična imovina u restituciji i kada sve te rupe iz prošlosti zatrpamo i kada rešimo probleme iz prošlosti, tek onda možemo da imamo budućnost koju zaslužujemo. E to je jedini put. Nikakvo nacionalno pomirenje kao što je bilo između Demokratske stranke i Socijalističke partije Srbije, koje je bilo samo formalno jedna priča za narod gde bi se u stvari opravdao jedan goli interes. Na kraju krajeva i vidi se sad kako su završili ti njihovo nacionalno pomirenje i svaki dan imamo prilike da čitamo u medijima koliko se vole. Tako da ovo je jedini način ka ozdravljenju Srbije i jedini način ka konačnom nacionalnom pomirenju. Gospodine Gojkoviću, vidjet ćemo se svakako i nakon nedelje da nam prenesete utiske sa izborne skupštine. Eto, uvek ćete biti radoviđeni gosti na ovoj televiziji. Hvala vam puno. Zvaćemo vas. Hvala vam mnogo. Da ne bude domešćemo vas, nego ćemo vas zvati. Hvala još jednom. Ja ću iskoristiti ovu priliku da vas pozovem da večeras od 21 čas budete uz našu televiziju, obzirom na to da ćete moći da gledate uživo emisiju Samo slovenski. Tema je Kosovo i Metohija u srpskoj javnosti. Gosti su Slobodan Jovanović, urednik Medija grupe, Bratislav Jugović, urednik Komentar presa i Milica Đurđević, portparol Srpskog sabora Zavetnici. Večeras u 21 čas uživo, uključujte se, javljajte se, za to vreme čitajte Kurir. Ja vas pozdravljam, vidimo se sutra od 10 časova do 12, dakle na istom mestu. Provedite lepo ostatak dana. Doviđenja i prijatno.